Ovacije prepune pozorišne sale u Kumanovu za pirotsku bajku o pozorištu na ovogodišnjim danima komedije. I mogu da vam kažem da nam je bilo prelepo. Festival koji postoji već 26 godina, eto to su neki podaci koje smo i mi prvi put čuli, mi smo dobili poziv da učestvujemo sa bajkom u pozorištu, ispoštovali sve dogovoreno, ali se nismo nadali da će nas tamo dočekati ogromna sala koja broji 700 mesta, koja je do poslednjeg mesta Dupke bila puna. Publika koja je reagovala na svaki mogući, ja sad neću da vas slažem, ali sigurno smo dobili nekih 20 aplauza na otvorenoj sceni. Prošli fenomenalno i negde moj lični utisak je da taj festival i to pozorište očigledno neguje svoju publiku, napuniti toliku salu mladim ljudima koji su apsolutno shvatili srž predstave bajka o pozorištu je bilo pravo zadovoljstvo i prezadovoljni smo se vratili. Posle toga smo igrali u pozorištu Bora Stanković u Vranju gde smo jednako dočekani onaj predivno pred publikom, tako da možemo reći da smo Srbiju i Pirot u ovom trenutku onaj dostojno prezentovali, što su nam i rekli naši domaćini iz Kumanova. Ovo je, dodaje, i prvo gostovanje Pirotskog pozorišta u Severnoj Makedoniji. I to je bio nekako obaveza više, neka vrsta pritiska, ali lako smo se mi izborili sa time i ono što želim da naglasim, a što je nama izuzetno drago i dragoceno, je to da je ovo međunarodni festival na kome učestvuju predstave iz Makedonije, Hrvatske, Bugarske i Srbije. Bajka o pozorištu rađena je po tekstu Vladimira Đurđevića u režiji Miloša Jagodića, a naredno izvođenje u Pirotu je 17. oktobra. Pre toga, u sredu u 18:15, još jedna repriza predstave Ružno pače. Uveliko se priprema i nova predstava na dijalektu.